izvoli, vrati nam se, Mina. Da li si ozdravila? Ja bih da zamolim ove dve lepe devojke ovde da mi priđu ovde za sve. Joj, devojke. Devojke, dobro rekla. Da mi se ušlihtam ovde na početku da dobijem odgovore na sva pitanja. Da. Ja sam devojka još uvek. Udavala se nije. Esam. A dobro, to se računa valjda koliko imaš godina. Ne, kako se osjećaš. Ono kako se osjećaš, to si. Šta radimo? E ovako, igraćemo igru 3x5 se zove i to u prevodu znači da... To je 15 u prevodu kad se izvršim. Ne, nema matematike, sreća za sve nas. O čemu je fora? Fora je sledeća, znači treba da mi date 3 odgovora za 5 sekundi na sva moja pitanja. Ja sam pripremila nagradu ko pobedi, a onaj ko prvi, mislim ona koja prvo udari u zvonce, ima prava da odgovori. Sam bila konfuzna malo. Jesam, nema veze. Ne, sve smo razumeli, samo je važno da ti pitaš, mi odgovaramo. Jeste, u suštini to je to. Ali imate 5 sekundi. Može, da. Pošto ja merim. Da, treba će nam pomoći. Štoperica men, okej. Znači, možemo da krenemo. Možemo. Da. Nabrojite 3 izgovora koje... 3 izgovora. Boli me glava. A, ne za to. Ne. Dobro, izvini, ja mislim, ono će ova 3 izgovora. Ono naše, da. Može i ta 3. Ne, ajde, onda kreni sa drugom. Kada kasniš. Ti ne znaš što se dešava. Gužva je lupila žena, hoću da je dam da lupi. Dobro, ajde. Gužva je u saobraćaju. Jasno. Ne možeš da veruješ šta mi se desilo sa zubom. I nestalo mi je goriva. To je super. To treći i ja ću to da prevozim. Nije loše, da. Nije loše. Znači, ali imaš 5 sekundi, imate. Pa 5 je, bilo je 5. Pa dobro, ajde. A, brže da govorim. 5 sekundi imate da vrite 3 stvari. Ajde, sad ću brzo. Ajde, brzo. Dobro. Navedite 3 stvari koje obraduju muškarca. Seks i pivo. Dve stvari ili računaš dva seksa i pivo? Dobro, seks, utakmice i pivo. Dobro, okej. Ili dva seksa i pivo. A ja sam rekla seks i pivo. U redu. A dobro. 1-1. 1-1. I seks posle piva. Okej. Nabroj 3 stvari koje radiš kad si sama kod kuće. Nemoj. Ajde. Spavam, peglam i perem veš. To je sve što radiš kad si sama. Da. Ja nikad nisam sama, imam dvoje male dece. A, da, dobro. Bravo, 4.71 je trebao, bravo. Dobro. Navedi 3 stvari koje radiš kada se zaljubiš. Ajde, sad. Iščupam srce, bacim na zemlju, to je druga. Izgazim. I posto se izvinim. To je skroz. Ovo je najčudniji možda odgovor koji smo dobili ikad. Pa vidi, ženske perspektive, ne mogu da smislim. Ja kao žensko vrlo razumem. Ovo je odgovor i vrlo ću ga uvažiti. Onda u redu, neće se peća. 2-2, jel? Dobro, ajde, idemo dalje. Hoće da se uda, a sve daje pogrešno. Neću da se udam, ja sam se onako udavala kad je trebalo. Na moj način. A, na tvoj način. Dobro. Možemo, ok. Slušamo. Navedite 3 situacije u kojima se ljudi krste. Sad. Kad je molitva u crkvi, kad se nešto zapadnje i kad zapale sveću. I kad čuju orgulje. I kad dođu kod nas u emisiju, uglavnom. Ovo je bilo 3 sekunde, sve čestitke. Hvala najljepše. Koji je rezultat, Mina? 3-2. Pa, ja mislim da su one izjednačene. Ne, je to pitanje, je li peto? Da, bilo je 5 do sad. 3-2, vodi Nataša. Moram sad da pobedim, ajte. Dobro. Navedi 3 stvari iz seksi šopa. Sad. Delfin, lisice i halteri. Čekaj, stop. Čekaj, polako, mogu ja. Šta je delfin? Šta je delfin? To mi iskočilo juče, pa znam. Pa, ajde, evo. Pa, gaćice delfin. Pa, znaš, one kad uključiš pa se smeješ kroz Knez Mihajlovo, niko ne zna zašto. Okej, idem da kupim sutra. Je li to za ženje ili za muškarce? Za Tein koncert, znaš kako ćeš nacmeje. Ima da mrdeš bolje nego sad. Okej, hvala ti, top, savršeno. Odlično. Ajmo dalje. Navedi 3 stvari koje možeš da radiš na krevetu u spavaćoj sobi. Da spavaš, da slažeš veš koji si opeglao i da menjaš posteljinu. Bravo! 4 sekunde. Privodimo kraju lagano. Navedi 3 stvari koje mogu da se kupe u apoteci. Flaster i kapi za nos i medikamenti. Da ti pokažem torbu, da vidiš šta imam u torbici, znao bi zašto znam za apoteku. Nabrojite mi 3 stvari koje mogu da se ližu.
Lizalica, sladoled i kašika kad ti nešto ostane, krem, znaš, pojedeš pa onda... To je takozvano... Bolje da ja kažem nego ona da ne može da je pustim za lizanje. Absolutno. Bio bi skandal. Ali to je takozvana vežbaljka. Tri vežbaljke. Tako je. Jeste. Da. Dobro, i ne znam uopšte o čemu ove žene govore. Ja uopšte da sam šokiran. Da, vi ste ovde biciklom, dobro. Navedite tri pridava koje se najčešće vezuju za žene. Lepa, uspešna i pametna. Pa, je li Nataša pobedila? Pa, ja mislim da su njih dve stvarno toliko su se trudile. Ja mislim da su obe zaslužile nagradu, iskreno. To je jako lepo s tvoje strane, ali da se objavi ipak, da sam, znači, zvanično se kaže, pobedila je Nataša, ali obema ću vam daći nagradu. Da, Nataša je pobedila, ali obe će dobiti nagradu, ja ću se lično založiti. Ja sam imala i, kao, pošto je bio Oskar, ja sam imala i govor, ali nema veze. Mina, znaš kako, Nataša, pošto je pobedila, sedi do prozora avionu Air Srbije. Ja mislim da bi to bilo u redu. Natana je u sredini gde je najveće gužbe. Ja, dobro, sitna sam. Da. Sitna sam, mogu i na pola sedišta. Bitno je da ideš, da se nešto dešava. Bitno je da letim. Da. Inače, naši prijatelji iz Air Srbije su vam pripremili povratne aviokarte do Niša. Šalim se. Ne kvari mi. Šalim se, ja sam. Bravo, divno. Hvala vam. Gde idu? U Firenze. U Firenze.